Ništa neću da psuje. Slušaj, sad ti se, čim on uključi tamo nešto, vi uključite mene, ajde. Ti je rekao da pušči? A rok je tamo. Ovo je tamo. Da li to sad prvo rekao da nas ustrele ovde? Može. Jaaaaj! Gde su ti leđa jebotevo? Ne, nema šansa ovako. Znaš, ježo, a ne možemo čovječe. Ne pucaj se ovako! Gula, stani ovde da promeni, gula. Ajde, ja evo vidi se ovde. Iza mojih leđa stojiš, Mirko. A staću ja ovde, ali mogu da dođem do tebe, čovječe. Dok li možda stigneš, zato? Ajde, uperi ovde u gru, uperi u gulu, gula, ovde gula se nalazi. Ovde gula. Poštovani gledalci, evo u ovim trenucima javljamo se, da tako slobodno kažem, sa vrha Mladenovca. Odbrojavamo poslednje sekunde, odnosno poslednji trenuci 1997. godine. Za nepun minut ući ćemo u 1998. godinu, što znači još nekih, evo ovako, ako ja mogu da vidim, na najpreciznijem satu u gradu, satu iz Zlatarske radnje Mirčić,
poslednji trenuci, sada smo ušli u poslednji minut 1997. godine. Poštovani gledalci, šta reći sve, da nam u 1998. bude što bolje. Evo, odbrojavamo poslednje trenutke, ušli smo u poslednji minut, čuje se pucnjava. Ovo je panorama našeg grada, ovo je panorama našeg Mladenovca. Svima vama, dragi prijatelji, širom Srbije koji nas gledate u ovim trenucima, šta drugo reći nego da smo u poslednjim trenucima i evo da možemo da počnemo da odbrojavamo i da kažemo, dragi Mladenovčani, još jednom veliki pozdrav vama svima od dežurne ekipe televizije Mladenovac odavde sa vrha grada. Želi vam dežurna ekipa televizije Mladenovac. Ovo su poslednji trenuci i sada slobodno možemo reći da je ovo 1998. godina. Svima vama srećna 1998. godina, želi dežurna ekipa televizije Mladenovac. Ja ujedno koristim priliku da u ime dežurne ekipe svima vama, dragi Mladenovčani, kolega Dragan Viktorović ovde je kamerman, zatim Mirko Milanović za rasvetom, ekipa dežurna u studiju. Evo i možete videti kako zapravo u ovim trenucima u 1998. godini jedan voz ulazi ili prolazi kroz Mladenovac. Sve ovo što vidite je Mladenovac u noći, odnosno u prvim trenucima 1998. godine. Ja se nadam da se lepo vidimo, ja se nadam i da se lepo čujemo. Evo vidite kako je lepo ovde u centru grada, kamerman Dragan Viktorović. Hvala najlepše, koristi priliku i svojoj porodici i svima vama koji ste u ovim trenucima kraj malih ekrana. Još jednom da uputim čestitke i da nam u 1998. godini bude svima prijatno. Evo, obratite pažnju na svetlosne efekte, na grad koji svetli na januar u 1998. godini. Zlatarska radnja, braće Mirčići, najtačniji časovnik u gradu, također su nas uveli u novu godinu. Evo ovako, poštovani gledalci, vama širom Srbije koji nas pratite ovim trenucima, izgleda Mladenovac, možete čuti. Evo ga jedan deda mraz. Kamera, kamera, jesu! Jesu, polako, pazi, ne pane. Isključila se kamera, naš kamerman Dragan Viktorović, evo, na vrhu grada, rekao bih, u ovim trenucima. Uzi, kajte, prvo, ne izaš ti.